finalista šoa Nikad nije kasno 11. juna boriće se za laskavu titulu pobednika popularnog muzičkog takmičenja. Kako se približava finale, pravi je trenutak da se napravi presek njihovih najboljih nastupa. Predstavljamo vam 13 najboljih nastupa takmičara koji su dospeli u samu završnicu popularnog šoa i koji će se boriti za titulu najbolje pevača. Spominje su noši, parali srca. Ja te volim tako silno da umirem. Ja koja trag mi prati, i to sam mislio, a sad nosim kako mi ga skroje, po meni se ništa neće zvati. O ne, po meni se ništa neće zvati. Esa historia de un amor como no hay otro igual, que me hizo comprender todo el bien, todo el gusta mi vida, apagándola después. Dobra stara Skitnice, čekajte me, ja nema gde. Željo moja, čugo moja, još sam tvoja, još si moj. Imaš li malo ljubavi za mene? Neka nosi na srcu znak, život je jedan, ona basi.